сега ниня и присно и во веки веков. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Тебе истину и пристанище имами, молитве лицу благоприятну Богу, Его же родила есть и Богородице безневестная, верни спасение. Благословен си Господи, научи мя оправданием Твоим. Святи лико врете источни жизни ферайскую, да обряжу я с Бог покаянием. Погибшее овчазье сам, позови мя, спасе и спаси мя. Благословен си, Господи, научи мя оправданием Твоим. Образие са мне изречения Твоя я слави, а ще я зве ношу прегрешени, устрои души наше упокой. Слава Отцу и Сину и Святому Духу, имене и присо, и во веки веков, аминь. Радуйся, чистая Бога, плотью рушая во спасение сие. Ей уже род человеческий обете спасение, тобою от... Пуковник Любинко Đurković, ratni komandant odbrane Košara, a zatim komandant herojske 125. motorizovane brigade. Dame i gospodo, braće i sestre, pomaže Bog. Nije Milica uzalud nastradala. Nisu moji vojnici zalud prinili žrtvu. Ja ću kroz stihove našeg velikog srpskog pesnika Njegoša reći sledeće. Treba služiti časti imenu, neka bude borba neprestana, neka bude što biti ne može, neka ašt prodre satana, pokosi na groblje će iznici cvijeće za daleka neka pokoljenja. Neka nas večna uspomena veže za našu Milicu. Hvala. Hvala. Naš sledeći govornik je kao sudija dobrovoljac sve vreme NATO agresije 1999. proveo na Kosovu i Metohiji, vršeći uviđaje u zločine NATO i njegove UČK pešadije. 2000. je kao sudija Okružnog suda u Beogradu doneo presudu i izrekao najteže kazne Billu Clintonu, Tonu Blairu, Madeleine Albright, Vesnu Clarku i ostalim najvećim NATO zločincima. Danas je advokat, šef tima odbrane Radovana Karadžića i zamenik predsednika Pokreta za Srbiju, Goran Petronijević. Dragi prijatelji, braći i sestre, pomaže Bog. Teško je danas govoriti pored ovog spomenika i ovih stihova, ovog anđela kome su život uzeli zlikovci, a da ne znaju ni oni, ni bilo ko drugi zbog čega su to uradili. Ovaj spomen i ova česma je podignuta u spomen stradanja mnoge dece i sve dece Srbije,
A ja ću vas podsjetiti, i dugo smo mislili da je Milica bila najmlađa žrtva ovog zločina i ovog genocida koji je NATO počinio na ovom prostoru, da sem Milice ima još mlađe dece koja su stradala u tim teškim događanjima, nesrećnim zločinima koje danas neko pokušava da opravda. Podsjetit ću vas na Bojanu Tošović, osmomesečnu devojčicu iz sela Merdara, koja je nakon naleta američkih aviona i nakon što je selo Merdare zasuto kasetnim bombama pronađena u naručju svoga oca. Oboje su bili mrtvi. To su teški trenuci i teška sudbina koju je preživeo srpski narod. Ali podsjetit ću vas još na jedno. A sve u tome da ne zaboravimo da je Milica simbol sve stradale dece. Ali, nažalost, Milica nije jedina. Jednog teškog aprilskog jutra bio sam na uviđaju blizu sela Meje. Pukovnik Đurković to zna gde je. Bombardovana je šiptarska kolona od strane NATO aviona i naravno nije bombardovana ona koja je odlazila ka granici, koja je ispunjavala njihove zahteve. Bombardovana je ona koja je bila lojalna Srbiji i koja je nakon dogovora sa vojskom i policijom krenula sa traktorima, sa pokućstvom i ono što su uspeli da natovare da se vrati u svoja sela, jer im je bila zagarantovana bezbednost. To je bilo jako loše za okupatore, jako loše za UČK, jer je moglo da napravi jednu masovnu pojavu da se većina Albanaca vrati u svoje sela, što je trebalo da se uradi, jer njih tamo niko nije terao. Oni su imali zadatak i naredbu svojih starešina i NATO zlikovaca da izlaskom sa teritorije Kosova i Metohije stvore privid takozvane humanitarne katastrofe koja bi opravdala ono što je NATO učinio na ovom prostoru. Na tom uviđaju, dok smo radili ono što smo radili, a ne bih vam detaljnije opisivao jer je mučno i teško, pronašli smo ugljenisano telo 20-dnevne bebe. Jedino što smo mogli da utvrdimo, da je iz porodice Tahiraj i ništa više. Nije imao niko da kaže kako se zove, nije imao niko da kaže koliko je tačno stara, nije imao ko da kaže ni kada je tačno rođena, jer je cela porodica izginula od NATO bombi, to napalm bombi na to mesto. Da li će i kada Albanci na Kosovu shvatiti šta je njima NATO uradio, to ostaje da se vidi. Ali mi, srpski narod, nikada to ne smemo zaboraviti i moramo imati na umu samo jedno, da NATO nikada svojom nogom ne sme stati na teritoriju Srbije. Ako to učini, može samo silom, a silom će biti i proteran. Hvala. Hvala.